Evo, kao što smo najavili, poštovani gledalci, naši prvi gosti za danas su šef stručnog štaba fudbalskog kluba Dinamo Dragan Antić i fudbaleri Miljan Stajić, Marko Hristić i Nikola Stošić. Dobar dan, dobrodošli. Dobro. Povode za ovo vaše gostovanje ima uvek, ali eto, da tako kažemo, današnji povod je sutrašnja utakmica sa prvoplasiranom Mačvom i evo onako prvenstvo ulazi u samu završnicu. Vi ste nam danas doveli igrače koji predstavljaju budućnost fudbalskog kluba Dinamo Šefe i koje ste već pustili, znači dali ste im šansu, većina, odnosno ja mislim da su ova trojica opravdali očekivanja, to ste nam barem rekli na konferenciji za novinare. Oni koji su gledali juče Sportski magazin, a zdušno preporučujem reprizu danas u 13 sati, da pogledaju izveštaj sa konferencije za novinare, koja je bila jedna od najzanimljivijih u ovoj godini, možda će biti zanimljivijih posle ove, tako da pogledajte, a nadam se da će deo te atmosfere sa jučerašnje konferencije da se preslika i danas u naš prepodnevni program. Za to ste vi To je vlastveno direktno mene. zaduženi, ili to trenutna inspiracija bila. Evo da nam kažete, ova trojica igrača su dobila šansu u prethodnim kolima. Imamo dva poraza u poslednje vreme od Inđije od Bežanije, ali mi smo obezbedili opstanak i nije rezultat u prvom planu. Pa mi smo obezbedili pre 4 kola skoro, 3-4 kola opstanak u ligu, sad smo dali šansu svima da igraju. Rekao sam još od tad, više nas rezultat toliko ne interesuje, interesuje samo da poboljšamo igru, da damo mladima šansu da igraju i da se dopadnemo svim ljubiteljem futbala gde god da igramo. Ali ovo ne znači da su loši rezultati zbog njih. Ma nekak, nema. Da, da se odmah ogradimo. Igrali smo mi bolje u Inđiji, dve klase smo bolje odigrali u Inđiji, jer smo izgubili nesretno greška odbrane, onda ne iskoristim 100 šanse, rekao sam juče na konferenciji za šampu, ja i Kalea da igramo, bit ćemo najbolji strelci prve lige. I to stvarno mislim kakve šanse smo propustili, ono je nemoguće. Pa da posadim jedno drvo u 16 metara, ono će da se odbije lopta da ode u gol, ono je nemoguće šta smo promašivali. I onda kad ne daš toliko šanse, moraš da izgubiš. I rekli ste da ste kaznili igrača. Pa, to nisu popularne mere, ali... Pa za ovu utakmicu, onu smo izgubili, još bolje smo igrali nego protiv Bežanije, ali protiv Bežanije mi je krivo što smo izgubili zato što je možda jedna od najslabijih ekipa što smo igrali. I izgubiti onako iz kikseva i greške, i mi smo 90 minuta, mi smo imali možda 70% posad lopte, ali nismo šutnuli okvir gola. Sem Šegi jednom, šta rade špicevi, šta rade bočni igrači, ja nemam pojma. Karapanđi dođe na 7 metara do gola i okreći se ide prema koronu, ne da šutne. Kaže, isko sam malo. Kako će da damo gola ako ne šutiramo. Tako da ovu takmicu, zato sam ih kaznio, 30% od plate, pa nek se razmisli sledeći put. Možemo da izgubimo, nije problem, i sve da izgubimo, nije problem. Kad nam sad nije toliko bitno, hoću samo da pokažu igru, da se bore i neke izgubije. Bolje nek nas pobede, međutim, mi smo izgubili 2-3 utakmice od gorih, mnogo gorih od nas. Zato što su se svi prezasitili, malo opušteno igraju i ne vidim neku sad da oni želju da hoće po svaku cenu da pobede. Nego, ajde, mi smo opstali, pa sad možda se zezamo. I onaj što ne zna, hoće da drible, i ovaj što ne zna da šutne, hoće da šutne i ne znam šta. Izmišljaju toplu vodu. Dobro, to nije slučaj i sa ovim ne, igračima oni da su se opustili. To su, ne, kaki, čuli oni... smo na konferenciji od ovih koji su iskusni. Da, iskusni, jer kaki, oni su baš da. Dali maksimum svoje i dobro su odigrali i Miljan i Hristić. Ovaj sad će da dobije on šansu, pošto je prošle godine... Ekskluziva. Ekskluziva. Eto, niču. On će da bude glavni tamo kod njega. Dogovorili smo se da bude. I bit ćemo. I, bi... I već je počeo na trening da bije sve živo, da bi došao do prvog tima. Da. Pa da, ovo i kako koristi metode koje misli da su ovo delotvorne. To su stare metode u profesionalizmu, kad ne možeš da dođeš legalno, onda ideš, tučeš sebe, što više ih povrediš, brže dođeš u tim. Nikola, šta misliš, hoćeš li uspeti? Mislim da na ovaj način ili na neki drugi? Ili miks? Miks, sve pomalo. I... Pa dobro. Rekli ste nam, ovo su naša deca, da tako kažemo, odnosno naši momci iz Vranja, i to je ono što ste najavili još na početku sezone, da ćete dati šansu našim igračima i zaista stojiti iza svojih reči. Nije prvi put da su dobili, znači oni su bili sa vama i na pripremama, znači tu su uvek, ranije ih nije bilo ni na klupi, nisu bili uopšte, znači, predviđeni da će se pojaviti
da treniraju, da tako kažem, sa prvim timom, a sada, znači, evo, igraju i na velikim utakmicama, nije mala stvar, u super ligi, u prvoj ligi igrati, znači, ni protiv Inđije, ni, jel tako? Pa teško je bilo dati šansu u tom momentu gde smo se borili za goli život. Nismo smeli da riskiramo, ipak su to mladi momci. Počeli smo tako s mladima, pa smo, gde smo došli, zadnji smo bili i to sam pustio sve više naših, međutim, da smo ostali tako, sigurno bi smo izli. To 100% tvrdim, iza toga stojim i znam dosta sam u futbalu. Posle petog, šestog kola smo počeli nešto da igramo, kad smo doveli 7, 8 igrača, jer mi od one prve godine što smo počeli sa 31 igračem, mi smo završili dvojice samo igre. I to su Bena i Jovanović, Nikola Jovanović, sve ostalo je promenjeno. I napravili smo jednu homogenu sredinu, jedan jak tim i mislim da može svakog da pobedi. Evo da čujemo njih. Miljane, reci mi, ti si se dobro snašao, ti si talentovan, znamo, pripadaš i onoj, da tako kažem, ekipi koja je učestvovala na evropskom, ili tako beše, prvenstvu u Francuskoj i mnogo si dugo u Dinamu, u mlađim kategorijama, tako da je sada prava prilika da pokažeš šta si sve naučio. Pa tako je, ja sam za ovo radio 12 godina, imao sam nekoliko ponuda da odem u drugi klub, međutim, sanjao sam da jednog dana budem deo prve ekipe. Vredno sam radio, prošao sam sve mlađe selekcije fudbalskog kluba Dinamo i ovo je kao neka nagrada. Hteo bih da se zahvalim šefu koji mi je pružio šansu. Oni su na vreme obezbedili opstanak 5 kola pred kraja i pružili nama mladim igračima šansu da pokažemo ono što znamo i da pokažemo da li vredimo i da li možemo da igramo u ovu ligu. I se osjećate odgovornim? Pa sigurno nije mala stvar da nosimo fudbalski klub Dinamo, pogotovo u saveznom rangu. Za mene velika čast. Marko, a za tebe? Pa ja sam, prvo moram da kažem da sam ja iz Vranjske Banje, tamo sam počeo da treniram u Pionirima, sam prešao u fudbalski klub Dinamo. I od tada mi je postao san da zaigram za prvi tim Dinama, naravno svima je san da zaigraju za prvi tim. Dobio sam priliku, dao sam sve od sebe, dao sam svoj maksimum. Mislim da sam ostavio pozitivan utisak. Što tiče utakmice sa Bežanijom, tu ja lično nisam zadovoljan kako sam odigrao, uvek može bolje. Ali mladi smo, na greškama se uči, nadam se, na meni je da radim, da usvojam kritike i da napravim u što boljem pogledu. Jesi samokritični? Mislim, što se kritika tiče, šef će uvek da kaže otvoreno, on uvek i kaže. I za standardne one igrače koji uvek igraju, i za vas, kod njega čini mi se nema dlaka na jeziku, ali znači, jel vi sami? Pa ja se trudim da po svake utakmice na kojoj sam, da vidim svoje greške i da te greške ispravim na treningu. Proanaliziraš. Dobro. Nikola, čuli smo sada ekskluzivno, tako kažem, da ćeš dobiti šansu protiv Mačve, što uopšte nije mala stvar, jer je Mačva prvo plasirana. Da. Eto, sad srce malo brže lupa. Da, tako. Jel tako? Prve sezone smo bili u Mačvu. Ja sam bio 18, ali nisam igrao, tako je šef odlučio. Mislim da će sad igrao. To je ne šef da odluči. Jeste. Ja reci mi, koliko si ti dugo u Dinamu? 7 godina. Od kadeta. Od kadeta. I i tebi je, pretpostavljam, želja. Pa ja sam, od kada je šef došao, ja sam dobio šansu onda prvog kola. Dobro. Znači ti onda možda imaš najduži staž od njih, više puta si bio. Da, bio sam i pre. 18 tamo igrao i protiv Zemuna. Da. Jel da? Više sam igrao za Zemuna, za nas. Pa da. Nije pogrešio. Samo dres je pogrešio na buku. Samo dres, da. Da ste žuti, ono buku zeleno plavi, kako daš. A kada se posle toga vratite u slačionicu i kada krene analiza te utakmice, šta vam kaže šef? Jel mnogo viče? Jel to što čujete od njega, znači, ostane nešto u glavi? Jel tako to funkcioniše? Da, da. Pa sve kaže, da, greške koje su sve. Što se tiče terena i slačionice, dosta je strog, ali van terena i slačionice je druga priča. Da. Da. Prijatelje sa svima vama, znači žele da izađu u susret, to smo čuli od svih. Pa, a pominjemo tu atmosferu i u slučionici ovako, znači uopšte u klubu, koja je jako bitna, ali tako? Naravno, mene čudi što pored ova dva poraza i dalje je dobra atmosfera i zdrava. Sigurno za to imaju zasluge trener,
pomoćni trener, trener golmana, a naravno i ovi ostali igrači iskusni. Tako da mogu da kažem da vlada jedna dobra i zdrava atmosfera ekipe. Pa da, pa dobro, mislim u svakom sportu ne može da se pobeđuje uvek. Dobro, šefe, da nam kažete, evo pomenuli smo, sutra će biti ta utakmica sa Mačvom, tamo ste izgubili, ali jako dobro igrali, to smo čuli na konferenciji za novinare nakon utakmice, jel se priprema posebna taktika ili kako? Ne. Evo, nema šta posebna taktika, igramo napadački koji uvek. Sad, da li će da nam svira sudija penal, to ne znam. Jer mi dajemo golove i samo iz penala u poslednje vreme. I to Aleksandar Stojković. Da, najbolji strana to je Stojković, zadnji veznik, koji je dao 7 od 8 penala, 7 penala i jedan iz igre. Najbolji, posle njega je Dimitrov, mislim, sa 3 gola. Jel tako? Mislim, bruka je sramota za nas koji smo u vrhu gore, koji važimo za jednu od najboljih ekipa, igramo najbolji fudbal, stvaramo svaku utakmicu po 4-5 šanse, 100% šanse i ne možemo da dajemo gole. To nam je realizacija. Zato kažem, moramo da dovedemo pod hitno dva prava golgetera, moramo da dovedemo dva stopera, levog, desnog beka i golmana. To nam je prioritet pod hitno. Još jednog golmana ili... Još jednog, ne, jednog golmana. Moramo da dovedemo koji može da parira Vesiću, da bude ozbiljnije malo u radu, jer Langura nije tok kvaliteta da može da ga zameni. Dali smo mu šansu u Inđi, nije loše branio, međutim kiksu za drugi gol. Tako da meni treba jedan koji možda i završava moje zahteve i da brani kako treba. I kad se Vesić povredi, evo juče ga nagazio slučajno. Mislim i slučajno, on tako gazi, sve živi, mene nagazi i mene ga je poplavio prst. On ne bira koji će da... Pa eto, izborio je da bude da igra. Da. Tako da moramo da pojačamo to da bi bili stvarno ozbiljne ekipe. Jer mi imamo 11, 12, 13 igrača, 14 plafon, znači koji mogu da igraju tu i da nadoknadimo. Međutim, kad 5-6 fale, onda je veliki problem. Kao što je fale u Dobanovcima, kao u Inđiji. I pored toga što smo u Inđiji igrali bez 5 standardnih, razbili smo Inđiju, a izgubili smo 2-0. A kad neko gleda rezultat, kaže gleda, ovi samo idu i trpaju ih ko kantu. U stvari, kad neko gleda utakmicu i njihov trener na konferenciji kaže da ih niko nije tako razbio kao mi, ali džabe, nama bodovi nisu ostali. Naravno, sad bodovi ja i ne gledam više. Gledam da igramo bolje, dobro, da igramo dopadljivo za publiku, malo da vide šta je i da ovi mali, mladi momci da pokažu da li mogu da računam njih i da li mogu da ih uvrstam u tim. Je li ima još osim ove trojice? Pa dovoljno sam još neke, međutim, njima mnogo šta fali. Treba s njima da se radi mnogo. Kažu mi treneri, ovaj je dobar, ja ga dovedem. Mislim, dobar je za tu kategoriju, za kadete, za omladince, ali kad dođe ovamo, onda sasvim druga priča, vide kolika je to ogromna razlika. Došli su neki klinci juče na probi, hvale ih strašni igrači, kad ih vidim, odmah im kažem, pogledajte sad razliku između ovih igrača i ovih. I odmah same oni vide i ne treba ništa da im pričam. Jer ja sam korektan i odmah im kažem u startu da ne lažu decu, ovaj vredi, ovaj možda vredi milione i kamione, ne znam šta, u stvari ne može da igra. Nego oni tako, deca će da kažu, ti si strašan, ti si ovo. Ne znam istinu da kažu. To i roditelji dosta greše tu. Moje najbolji, pa neke i... Tako je. Pa da. Pa dobro, roditelji uvek imaju najlepše mišljenje o svoje deci. Ali i roditelji su najveći krivci što upropaste decu. Jeste. Jeste i često u tom svom nastojanju pogreše. Mnogi. Miljane, kakva su vaše očekivanja što se sutrašnjeg meča tiče, igrali ili ne? Znači, vi ste fudbaleri Dinama, igrači Dinama, znači i navijate za svoj tim. Tako. Ja sam siguran da kogod izađe sutra na teren da će dati svoj maksimum. Pogotovo mi mladi igrači, koliko dobijemo šansu, mi ćemo sigurno motivisani, željni i orni da damo sve od sebe, da dođemo na pobede. Vidim da i stari igrači imaju volju, želju i motivaciju da sutra dobijemo utakmicu. Mačva sigurno dobra ekipa, ne bi bila tu gde jeste. Sve iskusni igrači, sledeće godine 99% igraju Super ligu. Ja mislim da je sutra pravi test za sve nas, pogotovo za nas mlade igrače, da vidimo koliko možemo protiv neke ozbiljnije ekipe. I iskreno nadam se da će biti pun stadion, iako je sreda,
ovom prilikom pozivam sve navijače da dođu sutra na stadion od 17 časova. Kažem, bit će teško, ali nadam se pozitivnom rezultatu, zašto ne i pobedi. Pa, dolazi nam prvoplasirana ekipa Mače, daćemo sve od sebe, kogod da igra, ne sumnjam da će dati sve od sebe, da će dati svoj maksimum, da će srce na terenu i nadamo se nove pobedi i nova tri boda. Da. Mi nemamo poraze na našem terenu delu sezone. Da, retko ko nas kuće. I to mora da se nastavi, jel' tako? Da. A da. Nikola, to se podrazumeva da ćeš i ti dati ovaj maksimum, to se da, u tom igram, našem fudbalskom žargonu kažeš. Jako igram, ja. Ako ne obuče, to je mač. Nemoj oni višak. Mislim da neću. Rekli smo da nema posebne taktike da idete na pobedu bez obzira što se radi o prvoplasiranoj ekipi. Juče ste na konferenciji za novinare govorili da vi ne smatrate, znači da su oni toliko bolji od ostalih klubova, što se i po tabeli može videti, ne beže mnogo ni Zemunu ni Slobodi, a vama do kraja prestoje tri najteže. Prvi, drugi, treći. Da. Pa to je šlag na tortu sad, kad igramo sa prvim. Da, ta završnica, ovo što sada govorimo nije vanredno kolo, nego redovno, znači ubrzan je taj sistem, znači igraće se sad, u subotu i u nedelju u Užicu i sledeće subota zadnje kolo protiv Zema, to će da bude možda i odlučujuća utakmica ko će da bude superligaš pored Mačve. Mislim da je Mačva sigurna, imaju Bežani u kući, mnogo su bolje i ozbiljnija ekipa od Bežani, jer mislim da će da ih dobiju lako. Oni se nadaju ovde da uzmu boda, međutim, ja čisto sumnjam da mogu da napravim. Jedine nam je problem ta realizacija, tu se malo mi je problem, gledam ove 3-4 utakmice, mi gol ne možda da. Mislim, celu jesen i sad kuburili oko golova, međutim, mi nikom nismo dali 3 gola, 4. A imamo kvalitet i imamo šanse da damo svakom po 3-4 gola. Međutim, nemamo realizatora i to nam je najveći problem, ali ne verujem da možemo da izgubimo od Mačve, jer smo mnogo bolje ekipanje. Mi smo bolja, sigurno sam, gledao sam i protiv Sinđelića, gde smo mi Sinđelića razvalili. Trebalo je 7-0 da bude, mi smo igrali 1-1, a oni su igrali 2-2 i čak mislim da su trebali da izgube. Imali su igrači Sinđelića 2-3 šanse u zadnji minut. Tako da mislim u drugom delu Šabac i ne igra nešto baš. Prvi deo je puno bodova skupio i mogo je da prokocka igrajući protiv Čelareva 0-0 kući ili tako nešto, ili 1-1. Znači, prokockali su protiv Sinđelića, koji se bore za opstanak, oni nisu uspeli da dobiju. Tako da mislim da u ovom delu, u drugom delu, ne igra baš nešto. I ja mislim da su oni s ovom ekipom u prvoj ligi, u Superligi, nema šta da traže. Dobro, vidjet ćemo razvoj događaja, naravno mi navijamo za Dinamo, za naš tim, i nadamo se da će sutra biti dobro. Da ponovim još jednom, utakmice počinje u 17 sati i da pozovemo navijače da dođu. Da dođu što većem broju. U što većem broju. Da dolaze, oni nas prate i prezvoljni su što smo ostvarili ovu sezonu. Možda smo postigli najveći uspeh u istoriji Dinamo, tako da u 8 utakmice ne izgubimo, i ne samo to, mogli smo da ne izgubimo ceo drugi deo. Tako je, bili ste peti na tabeli, to ja odpratim, mogli smo da budemo i četvrti sigurni, međutim nisu nam bitni sad rezultati toliko da sad jurimo po svaku cenu rezultate. Igramo i dve utakmice, smo igrali bez 4-5 standardnih igrača i nije nam toliko rezultata u prvom planu. Ja sam rekao, najviše igra, da bude zadovoljna publika gde god igramo, da vide da smo došli da se ne odigravamo, ne da se branimo, ko što pojedine ekipe stave autobus ispred 16 i brane se sa 10 igrača. To ne vodi ničemu futbalski, bar dobro, za ljubitelje futbola. E dobro, znači onda vidjet ćemo se sigurno tamo pred utakmicu sa Zemunom, to će biti znači idućeg vikenda, znači neće biti sreda, nego subota, i tada se završava prvenstvo u prvoj ligi Srbije. Vama želim puno uspeha, ako dobijete šansu, znači novim utakmicama naravno, a i nakon toga da vas vidimo tamo od avgusta, je li tako počinješ? Avgusta počinjali ćemo. Tako. Vi ćete krenuti ranije sa pripremom i to sve, nego tamo od avgusta da ponovo budete mnogo, mnogo češće u startnoj postavi. Hvala. Da. Puno uspeha sutra i vidimo se tamo na stadionu. Bili su ovo šestručnog štaba i futbaleri fudbalskog kluba Dinamo. Podsećamo vas, znači utakmica Dinamo Mačva je sutra o 17 sati na stadionu Jumka. Eto prilike da prijatno provedete popodne i uživate u dobrom fudbalu.